kako bi Valjevo učinili živim tokom celog leta, odnosno da ne bi imali situaciju da u gradu imaju dešavanje samo tokom tešnjanskih večeri, gradski čelnici će rasporediti kulturna dešavanja tako da tokom celog leta ima sadržaja. Kako nam je rekao član gradskog veća zadužen za kulturu Dejan Bogojević, događaje će raspodeliti na tešnjanske večeri i Valjevsko kulturno leto. Plan je da se događaji koji su popularniji i koji izazivaju veliku pažnju publike rezervišu za tešnjarsku manifestaciju. Za kulturno leto ostaju različite tribine, izložbe, književne večeri, predavanja. Oni će tako imati punu pažnju i neće biti propratni program u okviru tešnjarskih kada najčešće nepravedno budu stavljeni u drugi plan. Ove godine tešnjarske večeri su možda drugačije, odnosno bit će svakako drugačije. To je što smo odvojili Valjevsko kulturno leto, odnosno dešavanja vezana za kulturu, umetnost u letnjim mesecima i to rasporedili na, da kažem, na par meseci, na dva meseca recimo, i onaj sam, da kažem, završni deo ili kako god hoćete, onaj, da kažemo, deo na kraju koji je konkretno koje su tešnjarske večeri, da kažemo tako, eto, kao neke neko finale tih događanja koje se celog leta dešavaju u gradu Valjevu. Tako da mislim da je to koncept koji je bio potreban tešnjarske večeri. Mi namjerno prošle godine smo imali jubilarne tešnjarske večeri, pa i s te strane nismo želeli mnogo toga da menjamo. Ali kažem, sada sasvim dovoljno vremena, dogovor je postignut, znači nikakvih problema nema. Mislim da je to najbolje rešenje, zato što ćemo, kažem, imati to Valjevsko kulturno leto gde ćemo uspeti da sve umetnike, sve goste i domaće autore, naravno, iz grada Valjeva, moći da dovoljno ispratimo, zastupimo, odvojimo vreme, termine, da mediji mogu da budu prisutni na tim večerima, da autori mogu da pokažu ono što žele da pokažu publici, naravno, da se predstave na najbolji mogući način, jer u onom konceptu koji je do sada bio, to je bilo prosto nemoguće. Kad vi imate toliko preklapanja, toliko programa za jedan dan, kad imate velike koncerte ili neke velike događaje, recimo, iz neke druge oblasti koje će privući, naravno, sve publiku, onda niste mogli da očekujete da će biti posvećenje toliko izložbe, da će biti toliko posvećene, izvinjavam se, književne večeri, neka predavanja, tribine, a sada bukvalno kad to ide danima, mesecima, znači onda ćemo bukvalno ono što je cilj naš, a to je da posvetimo dovoljno vremena svakom ko učestvuje u tim našim letnjim događanjima, što u Tešnjaru, što u nekim drugim, naravno, mestima u gradu. Bogojević je još rekao da su na vreme počeli da prave koncept ovogodišnjih kulturnih dešavanja. Tešnjarske večeri će ostati, naravno, ostati oni programi koji se odigravaju na velikoj sceni, koji privlače veliki broj publike, koji u krajnjem slučaju prave, mogu kažem, prave buku, nego su glasni, onda je nemoguće, recimo, ako imate bend koji dolazi i nastupa u 9 sati i počinje tonsku probu, recimo, u 7 sati, vi ne možete to večer da planirate ništa od 7 dok se ne završi koncert. Znači, ne možete, apsolutno, jer bukvalno ceo grad, gde god da ste dite, vi čujete tu muziku ili već šta. Tako da, naprosto, time smo želeli to da izbegnemo i, naravno, da naši sugrađani imaju priliku da posete sve, da vide sve, da ne bude ono odlučujem se sada da ću idem na neku pozorišnu predstavu ili ću da idem na, ne znam, književno veče ili šta ja znam šta, jer počinje recimo književno veče počinje u 7, a predstava počinje u 7:10, znači to je pokvalno nemoguće, ili da pogledaju po deo programa, što je takođe, onako, nema nekog velikog smisla. Ako već radimo mnogo za tešnjarske večeri i mnogo energije je potrebno, mnogo ljudi, kažem, zaista mnogo posla, onda da bar uradimo da svi budu zadovoljni. Tu mislim na učesnike, naravno, ali mislim i na sugrađane.
Takođe ćemo videti da pravu meru što se tiče velike scene, odnosno koncerata, postoje uvek kritike, naravno, najlakše kritikovati. Ja ne bih govorio o svom muzičkom pravcu, odnosno o muzičkom pravcu koju ja slušam i koju volim, ali naprosto ni ja nisam bio presrećan nekim rešenjima prošlogodišnjim, ali naprosto ne možete, vi morate pružiti građanima, odnosno da, ono što bi oni želeli da vide u vreme tih tešanskih večeri. Znači, mislim da opet će morati ići varijanta različitih muzičkih pravaca, jer je naprosto ne bi bilo, jer to je festival gradski, znači svih naših sugrađana, i mi imamo populaciju koju sluša i zabavnu i rock i punk muziku, ali zaista imamo populaciju koju sluša narodnu muziku. Mislim, nemoguće je sada to izbeći, tako da i oni kritičari koji su meni jako simpatični, oni za tešanske večeri jedino imaju kritiku, bio je koncert tog i tog pevača narodne muzike, znači nije to suština. Bio je taj koncert, ko želi može da dođe, ko ne želi ne mora, kao i punk benda, znači neće tu doći sigurno oni koji slušaju narodnu muziku. Tako da, naprosto moramo to, treba da shvatimo da je to potrebno svima i da naprosto zadovoljavamo različite ukuse. Ne da idemo u susret sada da podilazimo narodu, ne to, građanima, ne mislim na to, nego naprosto nije fair ako su to gradski festival, a jeste, ako je to festival svih građana grada Valjeva, onda nije, naprosto nije normalno zapostaviti jednu grupu, da kažem grupu. Bogojević je rekao da je u planu da se stari zanati vrate u Tešnjar gde im je mesto, odgovarajući na pitanje šta sa starom čašijom tokom manifestacije, jer se u njoj u ovom periodu najviše prodaje roštilj i rade kafane. Ja govorim sad kao pojedinac, naravno postojeće ceo odbor koji će odlučivati o tome, neće jedan čovjek o tome odlučivati. Naprosto ja sam prvi zagovornik toga da to ne bude, pogotovo ne na početku Tešnjara. Što se tiče samih roštilja, onako govoreći uopšteno, ne mislim na to gde su smešteni, znate kako, dosta programa su ti roštilji prošle godine otplatili. I mi smo imali taj, da kažem, uslovno rečeno problem da se nije mnogo ljudi ni javljalo za promociju starih zanata. Znate, imamo i taj problem. Nije samo problem, i naravno, oni treba budu u centralnom delu u Tešnjaru, to van svake sumnje. Da, znači ono prvom, kažem, pri ulazku u Tešnjar. Ali imamo i to da su i oni malo inertni, da je sve manje toga, ali naravno naše je da pospešimo to. Naše nije da sada, nema ih dovoljno, pa ajde, nije bitno, nego da naprotiv ih animiramo, da ih bude što više i da prikažu te stare zanate, jer to je ono naše izvorno što je jako bitno u tešnjarskim večerima. Valjevsko kulturno leto ide prvo po planiranom rasporedu, a potom tešnjarske u avgustu mesecu. Mi imamo koncept čak i po danima, da recimo razvrstavamo, da recimo utorkom, na primjer, budu izložbe. I još po neki program. Znači, svakog utorka da se zna da je u Valjevu, znači, izložba nekog umetnika. Ili da, na primjer, sreda bude rezervisana za, recimo, promocije književne večeri i tribine i tako dalje. Znači, to još uvek je ostalo da se dogovorimo, ali svakako će biti prvo valjevsko kulturno leto i negde tamo, da kažem, polovinom avgusta ili krajem avgusta, kako se već bude odlučilo, bit će to, da kažem, eto, na velikoj sceni što će se događati. Bogović je rekao da će značajan deo programa biti posvećen najmlađima.